Dobar dan, dobrodošli na 4.0 Fest. Prvi festival inspirisan industrijom 4.0 koji se ove godine održava u Naučno-tehnološkom parku u Čačku. U Srbiji se na rukovodećim pozicijama nalazi 30% žena. Isti procenat čini i žene preduzetnice. Ovaj procenat u skladu je sa svetskim prosekom, dok je u odnosu na Sjedinjene Američke Države ovaj procenat gotovo 30% viši. Ipak, kako su i dalje procenti uspešnosti biznisa i veličini preduzeća koje vode muškarci u odnosu na preduzeća koje vode žene daleko viši, postavlja se pitanje da li i koliko mogućnosti za usavršavanje i bolju implementaciju biznis ideja ženama stoji na raspolaganju. Digitalizacija rada i razvoj industrije 4.0 otvorili su čitav spektar inovativnih zanimanja ženama širom sveta. Naše sagovornice među prvima su shvatile da žensko preduzetništvo nije samo u ručno pravljenim kiflicama i kozmetičkim salonima, već i u STEM sektoru. Kako izgleda preduzetnički put žena u Srbiji, čućemo od Vesne Bauer, vlasnice firme Basna iz Čačka i predsednicom Udruženja poslovnih žena Nadežda Petrović iz Čačka. Dobar dan, Vesna, dobrodošli. Bojane Dabić, konzervator i restauratora, članice Udruženja žena Nadežda Petrović, koja je freskoslikarstvo povezala sa digitalnim tehnologijama. Sofije Popare-Parmaković, idejnim tvorcem startupa Paušal i konsultantom iz oblasti finansijskog poslovanja. Vesna, hajde da krenemo od nekakve opšte slike. Kakav je položaj žena preduzetnica u srpskom društvu i da li vam se čini da ide u dobrom smeru? Teško je odgovoriti na to pitanje, jer imamo osjećaj i zaista jeste da su donete, da kažemo, velike napredne mere kako bi se žensko preduzetništvo, posebno inovativno žensko preduzetništvo, prikazalo i bilo vidljivije nego što je bilo u ranijem periodu. Definitivno jeste sada ženama lakše da uplove u te neke vode. Situacija nije zbog toga olakšana do te mere da nove preduzetnice rešavaju da pokrenu sopstveni posao ili čak šta više da uvedu neku inovativnost. Tako da, po mom mišljenju, ne treba da odustanu, ali treba da budu dosta odvažnije i da traže dodatne mere, jer ovo što je sada nama, da kažem, u ponudi, kako kroz međunarodne organizacije i projekte koje nam nude, tako i ovde na republičkom nivou nije dovoljno. A kako konkretno vi u okviru udruženja razvijate to inovativno žensko preduzetništvo? Koje su to neke akcije koje sprovodite? Evo, u ovom slučaju moram takođe da se zahvalim i pohvalim još jednom kabinet ministra za inovacije i tehnološki razvoj. Podržali su naš projekat prošle godine. Kroz par meseci uspeli smo da edukujemo blizu 200 žena za korišćenje moderne tehnologije. Znači, pričamo o ženama iz Čačka, Gornjeg Milanovca i Lučana. Tako da, kroz taj projekat, znači, mogle su da nauče o, kao što sam rekla, modernim tehnologijama, ali takođe da to primene kroz kreiranje sajtova ili vidljivosti svoje na društvenim mrežama i da jednostavno približe i to neko moderno poslovanje svom poslovanju, da li je sad bilo na nivou male preduzetničke radnje ili već kompanije koja se bavi ozbiljnim poslom, nismo pravili tu razliku, a efekti su zaista bili vidljivi. Među nama je i jedan kandidat nagradnog konkursa za korači van okvira, ali pričat ćete o tome sa njom posle. Sad ćemo Bojanu da pitamo. Bojana, kako vama izgleda položaj žena preduzetnica konkretno na lokalnom nivou i koliko digitalizacija otvara više mogućnosti za vaše poslovanje? Kako ste uopšte došli na ideju da spojite digitalizaciju i freskoslikarstvo, odnosno umetnost? Pa, dosta je teško. Vidljivost žena preduzetnica i pogotovo iz ove sfere digitalne je veoma mala, tako kažem, upreko svim naporima kako Naučno-tehnološkog parka, tako i udruženja i tih inovativnih koji podržavaju inovativnost.
Uprko svemu, znači, situacija je teška. Sad, dugim nizom godina sam se bavila i bavim se i danas konzervacijom i restauracijom i poznavanjem i praćenjem raznih tokova u ovim sferama. I tako sam došla na ideju da, poznavajući naše fresko slikarstvo, koje je u stvari najstariji, da kažem, naš brend, mnogo stariji nego i opanak, i rakija, i šljiva, sve što mi propagiramo, a budući da vreme ide na jednu totalno drugu stranu, moja ideja je bila da povežem tu digitalnu sferu i zaštitu kulturne baštine, odnosno nasleđa, kroz te stikere, Viber stikere. Naravno, niko danas ne šalje više čestitke za praznike, Božić i Uskrs, svi smo davno odustali od toga, ali svima nam je ostala ta neka seta vezano za to i ja sam se odlučila da na taj način povežem ove dve, da kažem, jednu potrebu koja je naša unutrašnja i neku vrstu edukacije i napredovanja u samom poslovanju. Jasno, vi ste u suštini digitalizovali to svoje stvaralaštvo, to što crtate rukom ste prebacili u digitalnu formu. Hvala vam, pričat ćemo dalje o tome. Sofija, koliko smo spremni za žene u digitalu i da li idemo u korak sa svetom? Pošto se ja bavim pretežno preduzetnicima, to jest platformskim radom, freelancingom i uglavnom taj kadar je dovoljno digitalizovan. Ali, na primjer, statistike govore da žene se manje upliću u platformski rad. Po mom mišljenju, to jest po mom mišljenju po statistikama koje smo radili, to jest analitikama, žene su uglavnom, nisu sklone riziku. Muškarci jesu, dok žene traže neku sigurnost, zapravo zaposlenje, što preduzetništvo sa sobom rizik nosi kako god ga mi posmatrali. To je jedna rizična, upliv u preduzetništvo je jedan rizičan potez za sebe i za porodicu ukoliko je imaš. U kojim oblastima su žene prisutnije, ajde tako da nazovem? Pa, po našem iskustvu, žene su prisutnije u nekim više kreativnim industrijama, što na primjer grafički dizajn, doduše ima ih dosta i u edukativnom delu, da li je to predavanje engleskog, da li je to u tom smislu razne kurseve koji mogu da, u odnosu na njihov završeni fakultet, srednju ili već kako mogu da edukuju u tom smislu. A što se tiče samog programa za žensko preduzetništvo, mislim da je potrebno više edukacije. Postoje par programa koji su sad aktivni. Paušal je učesnik jednog od njih inovaciona. To je program za edukaciju žena koji hoće da uđu u preduzetničke vode. Što se tiče finansija, pravnih stvari, sve što je potrebno za pokretanje jednog biznisa, zajedno sa edukacijom neka vrsta dostupnosti finansija u početku. Tako da je to jedno od super programa koji trenutno se vodi. Da, u suštini takvi programi su i okosnica da bi se podigla svest generalno o značaju tog ženskog inovativnog preduzetništva. Vesna, vi se bavite delatnošću koja se najčešće definiše kao muška. Da li imate recept kako se izboriti sa predrasudama i šta je to što je neophodno svakoj ženi da bi sama razvila svoj biznis? Moram primetiti da profesija u kojoj sam ja sada, tradicionalno žene nisu na čelu. Ali pripadam grupi žena koja želi da pokaže da jednostavno negativne rodne stereotipe moramo odstraniti, jer to za održivo poslovanje u budućnosti ne može da postoji. Jednostavno ne vidim, u mom poslu lično ne vidim tu razliku, u svom preduzeću ne postoji ta razlika, tako da šta je potrebno? Pa potrebno je prvenstveno da prvo sebe ohrabri u tom smeru, da jednostavno ne postoji nešto što je nemoguće ako želite zaista da se bavite time. Ja nisam iz ove industrije, odnosno po formalnom obrazovanju nisam iz oblasti ekologije, ali za mene već 10 godina je razrada novih strategija, učenja, formiranja
razgovora, slušanja i tako dalje. Znači, prosto vi ne možete da ne dođete na poziciju na kojoj želite da budete ako se zaista aktivno bavite time i ako pokažete, ako već moram tako da kažem, ali nije ono muški i ženski posao za mene u mojoj svesti ne postoji. Ali ako već pričamo o tome, vi morate da pokažete to. Nažalost, mi moramo da se dokazujemo i dalje moramo da se dokazujemo. Dok može to našim muškim kolegama i nije da kažem nešto što ne podrazumeva se neuspeh. A šta je po vašem mišljenju ključno? Obrazovanje u okviru te neke oblasti ili ta neka istrajnost, hrabrost i samouverenost koju bi žena trebalo da ima? Više to drugo, istrajnost, samouverenost i naravno konstantna edukacija. I to je ono možda što mi radimo kroz članstvo u udruženju Nadežda Petrović. Trudimo se da pružimo članicama obuke koje često i nisu iz njihove delatnosti, gde možda u prvom momentu deluje da je vreme utrošeno na to bačeno vreme, ali tek kasnije shvatimo da nam je to zaista bilo potrebno u napredovanju. Jasno. Bojana, koliko vam znači podrška ostalih članica udruženja? Koliko je značajna podrška što lokalne zajednice, što žena koje su uspešne u svojim poslovima, da bi se opet neko odvažio na dalje korake u poslovanju? Pa u svakom slučaju je od veoma velikog značaja, prvenstveno zbog prevelikog iskustva koje one imaju, koje rado dele sa ostalim članicama udruženja. Tako da to je jedna međusobna razmena mišljenja, ideja i to u takvom jednom pozitivnom okruženju i rađaju se nove ideje. Recimo, ja nikad ne bih, da udruženje nije organizovalo taj konkurs vezan za povezivanje digitalne te sfere, ja se nikad ne bih upitala kako bi mogla da povežem tu svoju profesiju sa samom digitalnom sferom, tako da to je jedan od motivacionih, da kažem, faktora koji utiču na sve nas. A kako konkretno, kada ste napravili te stikere, kako konkretno oni dalje prihoduju, kako ostvaruju neki profit? Stikeri su još u fazi izrade, tako da još uvek nemam prihoda i profita od toga. Ja sam to sada trenutno osmislila kao neki vid marketinga za firmu, odnosno Viber pruža tu mogućnost da se na određenoj platformi postave ti stikeri. Naravno, ljudi će to međusobno razmenjivati ne razmišljajući o toj temi, ali već zadovoljavaju neke svoje lične potrebe, naravno. A marketinški moment bi bio kada pogledate na onoj celoj svim fotografijama stikera ko je to uradio. Tako da u tom smislu je moja ideja bila da završim njih, a još uvek nisu završeni zato što još uvek nije period tih proslava. Verskih proslava, jasno. Super. Sofija, kako je nastao Paušal i kako izgleda napraviti jednu aplikaciju? Šta je to što je potrebno da bi se od ideje o aplikaciji došlo do njene primene? Pa Paušal je nastao tako što sam ja živjela u inostranstvu neko vreme, vratila se u Beograd i rešila da pomogne mami. Ona vodi knjigovodstvenu agenciju, ona je preduzetnica već 30 i nešto godina. I rešila sam da radim kod nje, to je da se obučim malo za finansije, da vidim kako to sve funkcioniše. I u jednom trenutku sam shvatila da postoji neki pattern, gde postoji neki digitalni svet, to je delatnosti, koje nju zovu za jednu te istu stvar. I uglavnom su to neki procesi koji su identični za svakoga. I u tom trenutku sam ja sa mamom sela, naravno, da razgovaram, da pitam a šta misliš da napravimo neku platformu gde bi oni mogli da znaju sve to, ne moraju da te zovu. Zato što ti mali, to je paušalno porezovani preduzetnici, ne plaćaju knjigovođu, nisu isplativi samo knjigovođi. Mislim, ne mogu da kažem nisu isplativi, ali u suštini pa veliki je trošak u odnosu na prihode. Da. I ona je rekla, ajde, probaj. I u tom trenutku ja sam imala sreću, hvala Bogu, da napravim tim početni koji ostoji do dan danas.
I rešili smo da napravimo aplikaciju, iako niko od nas nije bio iz industrije IT-a, to jest niko od nas nije završio školu ili se obrazovao za programiranje, morali smo da unajmimo nekoga. Svakako, ali taj upliv u tu industriju je bio dosta težak. Naročito zato što to sad malo je nezahvalno reći, ali jeste muški svet tada bio. To je, sad da kažem, pre 2-3 godine se to krenulo se menja. Tada je bilo sve u smislu zašto, kako, ajde ja, daj mi procenat, daj mi ovo, daj mi ono, treba ti neko. Imala sam sastanke gde su me pitali je li ima neko muško s kim mogu da razgovaram. Onda imali smo, mislim, stvarno razne situacije smo imali, to je bilo pre 5-6 godina, sad više ni 6-7 godina zapravo. I napravili smo tu početnu aplikaciju. Imala sam isto sreće sa ljudima s kojima sam sarađivala da sam odmah imala dobar ugovor sa Societe bankom, to je OTP bankom. Član borda njihov Pierre je prepoznao našu priču. Da, vi ste prepoznati kao jedan od najboljih mladih fintech projekata, je li tako? Tako je. I mi nismo napravili aplikaciju još uvek. On je došao i rekao mi želimo da sarađujemo s vama. I prvo puštanje naše aplikacije je bilo tako što su oni objavili, to jest mailing listu, svoje mailing listi poslali sve da mi zapravo idemo live i desilo se to da je nama aplikacija pukla. Znači, toliko nismo znali uopšte bilo čemu. Ali hvala Bogu, svi su imali razumevanje i sve to, sad je već druga priča. Mi smo napravili novu aplikaciju, ta početna uopšte nije, bila je odgovarajuće da dobijemo neki nivo. Tako je. Nešto što se podrazumeva. I što se tiče samog sada gde smo, mi smo u startu imali samo IT industriju. To je jedna jako pipava sfera gde može da se dođe, iz razloga što kad smo mi aplikaciju pustili, ja mislim da su nas pokušali hakuju svi. I da vide gde su problemi, i da vide zašto mi tako radi, kako mi, oni će da plate, ali da li mi imamo, gde se čuvaju njihovi podaci, pa onda pokušavaju da dođu do podataka drugih. Znači, to je bilo stvarno opšti haos, ali naravno i mi smo se usput. Kako ste se osigurali? Pa, mi smo sad partneri sa dve, to je sa jednom programerskom kućom, zapravo one čine dve, jedna je čak ovde iz Čačka, Quantox Technology, oni su nam partneri i B-Storm za mobilne aplikacije, tako da su oni preuzeli celu taj deo za procenat firme. Tako da smo... Partnerska organizacija. Da, partnerska, mi vodimo sve ovo ostalo, ali to je... Sjajno. I reci nam samo kako izgleda naplata tih usluga preko aplikacije? Znači, kako ljudi mogu da pristupe aplikaciji? Ovako, sama aplikacija, registruješ se na aplikaciju, 15 dana je besplatno i uz aplikaciju, moram samo da napomenem, je apsolutna podrška knjigovođa. Znači, to nije samo pravljenje faktura, nego pored toga može da se kontaktira za probleme, isto tako ovlašćenja, da mi idemo u poresku umesto njih i tako dalje. Ali tih 15 dana je probno same aplikacije da se vidi da li vam odgovara ili ne odgovara. Aplikacija se plaća mesečno kao licenca ili kako već da nazovemo, mesečno se plaća 690 dinara i dok god se plaća, sve je dostupno, dok god se ne plaća, sva dokumenta i to ostaju vaša, znači uđete na aplikaciju ako niste platili, imate fakture, profakture, KPO, knjige, sve što vam treba unutar aplikacije, ali ne možete praviti novu. Ali što se tiče same naplate, jako je teško u Srbiji uopšte imati tada, sad još Apple manje više, ali uplatnicom. Mislim, i bankingom, m-bankingom ili u pošti. Mislim, nemamo plaćanje karticom i to, pošto startupima to nije još uvek... Nije još toliko dostupno. Da. Hvala. Vesna, koliko digitalizacija utiče na proizvodne procese u okviru vaše kompanije? Da li mislite da biste sada, ukoliko biste sada započeli svoj posao, da biste bolje prošli, da bi vam bilo jednostavnije da dođete do nekih ciljeva nego u periodu kada ste kretali? Pa definitivno ako govorimo o administrativnim procedurama koje su bile na snazi, da kažemo, pre 10 godina i kakve su sada, gde možete dobiti i poslati dokumenta online i dobiti vrlo brzo dozvole, što nije bio slučaj ranije. Tako da u tom smislu u našoj
proizvodnje, pošto se mi bavimo ekstremnom karbonizacijom biomase, procesi su takvi da digitalizacija nema velikog uplita u proizvodni proces, znate. A neka primjena nekih tehnoloških rješenja kako bi se recimo smanjila emisija štetnih gasova ili slično? Da, a kad smo kod toga, način na koji karbonizujemo biomasu, zapravo reč je ovde o proizvodnom procesu proizvodnje energije, ali sa negativnim karbonskim otiskom i sa sekvestracijom CO2 iz atmosfere. Što znači da smo mi zapravo proizvodnja koja nije karbon negativna, koja nije neutralna, ali je karbon negativna. Tako da očekujemo ubrzo da naša zemlja potpiše sporazum kako bismo mi mogli trgovati sa karbon kreditima. Bojana, gde vidite da biste mogli da primenite, osim tog nekog marketinškog potencijala, gde vidite da biste još mogli da primenite digitalna rešenja u okviru svog poslovanja? Digitalna rešenja bi mogla biti primenjiva u samim istraživačkom postupku u procesu konzervacije koji je u svetu u velikoj meri dostupan, kod nas malo manje, ali nadamo se da će i u tom smislu ćemo se usavršavati i praviti saradnju između privatnog sektora i državnih ustanova koja nam je svima preko potrebna. Takva vrsta podrške. Jasno. Sofija, koliko je teško uskladiti i ispratiti sve što tržište zahteva, u smislu imati dobar korisnički interfejs, pomenuti marketing, tehničke performanse sa praćenjem zakonskih normi i izmenom i pružanjem zaista relevantnih informacija korisnicima? Kako održati taj kvalitet pri poslovanju? Pa u suštini jako je teško. Prosto nemoguće. Koliki tim vam je potreban? Koji je to broj ljudi koji svakodnevno mora da radi na jednoj ovakvoj aplikaciji da bi korisnici imali to potpuno korisničko iskustvo? Pa što se tiče same aplikacije, svakodnevno nama nije potrebno. Naša nama aplikacija je gotova. Mislim, što se tiče nekih manjih unapređenja, to radimo, ali u momentu promene zakona, to je tim koji treba da napravi nešto jako brzo, zato što mi imamo rok, na primjer, to kreće 1. sledećeg meseca, mi do tada moramo prilagodimo aplikaciju kako bi korisnici naši bili zaštićeni. Jer smo i reklamiramo se i to nam je cilj da onaj ko koristi aplikaciju ne može da ima problem pred inspekcijom, da su sva dokumenta validna, da sve što se dešava tamo zapravo je kako treba. A što se tiče same aplikacije i to da ostanemo u toku sa samom industrijom, to je, mislim, mi imamo velike 2 kuće programerske koje zapravo rade više aplikacije koje su u toku. Da nemamo njih, jako teško. Znači, bilo bi nam potreban malo veći tim, a ovde već po potrebi kad nešto treba se uradi, zapravo oni prate. Oni nam javljaju iOS izbacio novu verziju, moramo da promerimo date picker, oni rade odmah da od momentu kad neko instalira novu verziju, da to bude dostupno na aplikaciji, pošto mi imamo i mobilnu i web. A imali smo sada situaciju sa porezima, sa freelancerima. Kako su se snašli freelanceri koji svoje knjige vode preko tvoje aplikacije? Pa u suštini oni koji vode preko aplikacije nisu imali nikakav problem. To sam. Morala sam to da kažem. Naravno. Ali cela situacija sa freelansom je sada potencijalno veliki problem, ali ja se nadam to da se reši jako brzo. Brzo i dobro. Hvala vam mnogo svima i na gostovanju i na vremenu koje ste izdvojili. Ženama je mesto u nauci, privredi, kulturi, umetnosti, kuhinji, obrazovanju ili bilo kojoj oblasti u okviru koje žele da ispolji svoje talente. Ne plašite se preduzetničkih voda. Zapamtite da je Coca-Cola tokom svoje prve godine poslovanja prodala ukupno 25 flaša. Uspećete.